Dobar dan, dragi dobri ljudi. Dobar dan, dragi dobri narode. Dobar dan, dragi dobri čoveče. Dobar dan, draga dobra žena. Dobar dan, drago devojče dobro. Dobar dan, drago momče dobro. Dobar dan, drago dobro dete. Gledate, gledat ćete, slušat ćete i čitat ćete Plavi koncerto. Novitet novi, ili ti novi novitet. Idemo. Dan je sunčav, sav, dan je sunčan, zdrav, dan je sunčev zrak, da, da. Dan je sunčav, sav, dan je sunčan, zdrav, dan je sunčev zrak, da, da. Dan je sunčav, sav, dan je sunčan, zdrav, dan je sunčev zrak, da, da. Dan je sunčan, sunčav, sav, dan je sunčan, zdrav, dan je sunčev zrak, da, da. Dan je sunčav, sav, dan je sunčan, zdrav, dan je sunčev zrak, da, da. To je bila numera sa albuma 7 plemenitih veština, ljubav, dobrota, saosećanje, podrška, poštenje, iskrenost, radost. A sad, numere sa albuma Energetika 7 srca, 7 srdaca. Hvala što slušate, gledate i čitate Plavi koncerto. Divan dan. Wonderful day. Divan dan je svanuo, sunce sijame, divne ptice cvrhu čudino cveće miriše. Ja sam sretan čovek, hej, ja sam sretan čovek, hej, ja sam sretan čovek, hej, ja sam sretan čovek, hej. Divan dan je svanuo, sunce sijame, divne ptice cvrhu čudino cveće miriše. Ja sam sretan čovek, hej, ja sam sretan čovek, hej, ja sam sretan čovek, hej, ja sam sretan čovek, hej. Dobro jutro, dobar dan, ja sam divno nasmejan. Dobro jutro, dobar dan, ja sam srećno radostan. Ja sam sretan čovek, hej, ja sam sretan čovek, hej, ja sam sretan čovek, hej, ja sam sretan čovek, hej. Pa kaže: Wonderful day, come to me, sunshine on me. Wonderful birds singing song, wonderful flowers smelling good. I'm happy man, hey, I'm happy man, hey. Wonderful days, sunny days, sunny days. Wonderful sunny days, wonderful, wonderful days, sunny day. I'm happy man, hey, I'm happy man, hey. I'm happy man, hey, I'm happy man, hey. Hvala. Thank you, thank you, thank you. Sve dobro. All is good. All is good, everything is nice, everything is fine, everything is nice, everything is fine, all is good, when is sunshine, when is raining, when is sunshine, when is raining, flowers smelling good, flowers smelling good, flowers smelling good, flowers smelling good, pokaže. Sve je dobro, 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 sve je dobro. I kad sije sunce, i kad kiša pada, i kad kiša pada, i kad sunce sija, cvet miriše, cvet miriše, cvet miriše, cvet miriše, cvet miriše, cvet miriše. When raindrops falling on the land, iditi kad kišne kapi padnu na tlo, kad kišne kapi padnu na tlo, hej, one mokre zemljište, zaboli usta pšenice i što veći rod pšenice, kad kišne kapi padnu na tlo, one mokre zemljište, zaboli usta pšenice i što veći rod pšenice, kad sun...
Kad jutrom sunce osvane, ono dozove pčelice da svoj polen nakupe i od toga naprave ukusni med. Kad jutrom sunce osvane, ono dozove pčelice da svoj polen nakupe i od toga naprave ukusni med. One day I won't be alone. Jednog dana neću biti sam. Jednog dana neću biti sam, jednog dana neću biti sam. Ti ćeš meni doći kao san, ti ćeš meni doći kao san. Volet ću te onda srce svim, volet ću te onda srce svim. Jer je to u životu sve što želim, jer je to u životu sve što želim. Ruke će mi biti vešti plam, tada ću ljubav dati dam, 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 tada ću ljubav dati dam. Željo moja najveća, sunce moje jedino, samo tebe volim ja, samo tebe želim ja. Želim tvoja oka dva, želim tvoje ruke dve, želim tvoje medne usne, želim tvoje medne usne. Brda, reke, doline, visije i nizije, obale su večne duge, obale su večne duge. Brda, reke, doline, visije i nizije, obale su večne duge, obale su večne duge. Kupio sam ribicu. Kupio sam ribicu, nisam znao da je zlatna. Uveče kad pade mrak, kad pada noć, reče mi ispunit ću ti tri želje. Prvo zaželih da postanem slavan i da me svi vole. Drugo zaželih neka bude mir, neka bude ljubav, neka bude radost, neka bude sreća, neka bude mir, neka bude ljubav, neka bude radost, neka bude sreća, neka bude mir, neka bude ljubav, neka bude radost, neka bude sreća, neka bude mir, neka bude ljubav, neka bude radost, neka bude sreća. Treće zaželih da se pretvori u devojku crvene kose i da mi bude žena. Treće zaželih da se pretvori u devojku crvene kose i da mi bude žena. Hvala, hvala, hvala. Slušate, gledate, čitate Plavi koncerto. Jako mi se sviđaš, jako mi se sviđaš, jako mi se sviđaš, jako mi se sviđaš, draga devojko, jako mi se sviđaš, jako mi se sviđaš, jako mi se sviđaš, mlada devojko. Ja želim da ti sviram, ja želim da ti pevam, ja želim da ti pričam, ja želim da ti pišem, ja želim da ti slikam, ja želim da te mazim, ja želim da te pazim, ja želim da ti pevam. Jako mi se sviđaš, jako mi se sviđaš, jako mi se sviđaš, žena moja. Jako mi se sviđaš, jako mi se sviđaš, jako mi se sviđaš, žena moja. Ja mogu da ti pričam, ja mogu da ti sviram, ja mogu da ti pevam, ja mogu da ti slikam, ja mogu da te mazim, ja mogu da te ljubim, ja mogu da te volim, ja mogu da ti pevam. Jako mi se sviđaš, jako mi se sviđaš, jako mi se sviđaš, žena moja. Mali ep, potreban. Ljudi moji, da li ste čitali, da li se jedan upitao sam, da li se dovoljno smeje, smeje, da li dovoljno želi da živi, da li se dovoljno smeje, smeje, da li dovoljno želi da živi. I onda mu je neko rekao, a on se samo oduševio, i onda mu je neko šapnuo, a on se silno obradovao. Ti si svetu potreban, ti si svetu potreban, ti si svetu potreban, ti si svetu potreban. Ja sam svetu potreban! Ja sam svetu potreban, ja sam svetu potreban, ja sam svetu potreban. Svako je svetu potreban! Svako je svetu potreban, svako je svetu potreban, svako je svetu potreban. Hvala. Ja gradim, I build. Ja gradim sve pred sobom, predamno niču kuće, ja mogu kutkat zaželim, moje misli su slobodne.
Ja mogu da pevam danju, ja mogu da pričam danju. Svi me pitaju čemu, svi me pitaju zašto. Ja se nadam svemu lepom u životu svome. Ja se nadam svemu dobrom u životu svome. Ja se nadam svemu divnom u životu svome. Ja se nadam, nadam svemu, svemu lepo, lepo, uži u životu svome, uži u životu svome. Ja se nadam, nadam svemu, svemu dobro, dobro, uži u životu svome, uži u životu svome. Ja se nadam, nadam svemu, svemu divnom, divnom, uži u životu svome, uži u životu svome. Ljudi imaju glave. People have head. Ljudi imaju glavu, ljudi imaju glavu. Neka misle samo svojom glavom, neka misle samo svojom glavom. Ljudi imaju oči, ljudi imaju oči. Neka vide samo svojim očima, neka vide samo svojim očima. Ljudi imaju lice, neka im je uvek čisto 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 lice. Ljudi imaju uši, neka čuju samo svojim mušima, neka čuju samo svojim mušima. Ljudi imaju usta, neka pričaju samo svojim ustima, neka pričaju samo svojim rečima. Ljudi imaju srce, neka vole samo svojim srcem, neka vole samo svojim srcem. Budi mi drug, be my friend. Budi mi drug, budi mi drug, budi mi drug, budi mi drug, be my friend, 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 budi mi drug, budi mi drug, be my friend. O, Gospode, dovedi ženu da zadovolji svoje potrebe i da srta mi je po telu sve svoje nade i nade sve. O, Gospode, daj snage da imam decu, dva dečaka i dve devojčice, da ih učim dobro svemu, da po dobru zapamte. O, Gospode, dovedi ženu da zadovolji svoje potrebe i da srta mi je po telu sve svoje nade i nade sve. O, Gospode, daj snage da imam decu, dva dečaka i dve devojčice, da ih učim dobro svemu, da me po dobru zapamte. Neko je već ubacio oblak miline među nas, a ja sam samo to čekao, ja sam se samo tome radovao. Neko je već ubacio obrak ljubavi među nas, a ja sam stvarno to želeo, ja sam se samo tome nadao. Uvek će biti svi sve, život svoj put će nastaviti, uvek će biti svi sve, život svoj put će nastaviti. U miru i tišini, u miru i tišini, u miru i tišini, u miru i tišini. Njih dvojca su pričali. Naramatići, okolinu. You may call me bad eye, you may call me spring. You may call me head of hair, you may call me ring. You may call me Heda, you may call me Beda, you may call me Spring. You may call me Head of Hair, you may call me Ring. Možeš me zvati vreme, možeš me zvati proleće, možeš me zvati glava od vazduha, možeš me zvati prsten. Možeš me zvati vreme, možeš me zvati proleće, možeš me zvati glava od vazduha, možeš me zvati zvonu. Jednog dana pođem da ti dođem ja, na oblaku belom u tvoj lepi stan. Jednog dana pođem da ti dođem ja, na oblaku belom u tvoj lepi stan. U mom lepom stanu sunce sija jače, u mom lepom stanu četvora da se vice. U mom lepom stanu sunce sija jače, u mom lepom stanu četvora da se vice. Hoćemo da nas voliš, hoćemo da nas zeliš, hoćemo da ti zeliš, nas da veseliš. Hoćemo da nas voliš, hoćemo da nas zeliš, hoćemo da ti zeliš, nas da veseliš.
Videl ste na svadju, bila si mi jako lepa. Prišao sam smelo i poljubio te usta. Videh te na sladju, bila si mi jako lepa. Prišao sam smelo i poljubio te usta. Sada te ljubim, ljubim, sada te volim, volim, sada te mazim, mazim. Sada si žena moja sva, sada te ljubim, ljubim, sada te volim, volim, sada te mazim, mazim. Sada si žena moja sva, sada te ja mazim, mazim, sada te ja pazim, pazim, sada te volim, volim, sada si žena moja sva. Evo. Evo ljudiću, poći za sebe, evo ljudiću, poći za sebe. Reči mi klizan iz grlo pomazano, reči mi klizan iz grlo pomazano. Neka bude mir, neka bude ljubav, neka bude sreća, neka bude radost. Neka bude mir, neka bude ljubav, neka bude sreća, neka bude radost. Neka bude mir, neka bude ljubav, neka bude sreća, neka bude radost. Neka bude mir, neka bude ljubav, neka bude sreća, neka bude radost. Cerut brda. Ja mislio sam, ja mislio sam, ja mislio sam da si ti. Carot brda, carot gora, carot brda, carot gora, carot brda, carot gora, što je došla se mora, što je došla se mora, koji beše tada mirno. I priče si sam divne pričao, a ja to nisam spavao, jer priče si divne samo pričao, a ja to nisam spavao. Jer reče da si zin čovečiji, život mi je tad mirni, mirni mi je život od tad. A ti si ostao večito mlad, car od brda, car od gora, car od brda, car od gora, car od brda, car od gora. Car od brda, car od gora, car od brda, car od gora, car od brda, car od gora. Kad dođem, opali svetlo, ugasit minu. I ja sam tvoj, jer ja sam tvoj, nikakve reči. I nekakve misli ne mogu ti opisati, ne mogu ti to čarati, jer to se samo treba doživjeti, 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 jer to se samo treba doživjeti, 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 jer ja sam tvoj život. Voli, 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 voli me, voli me, voli me, voli me, voli me draga, voli me draga, voli me draga, budi mi snaga, voli me draga, budi mi snaga, voli me draga, budi mi snaga. Love, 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 love me, love me, love me, love me, love me, baby, love me, baby. Love me, baby, be my strong. Love me, baby, be my strong. Kuća. Ja sam u kući svojoj, idem ka ženi jedinoj, što me lepotom opila i toplog ne zastavila. Ja sam u stanu svom, idem ka ženi trudnoj, što me lepotom opila i toplog ne zastavila. Ja sam u kući svojoj, idem ka ženi jedinoj, što me lepotom opila i toplog ne zastavila. Radit ću samo najviše, gledat ću njene oči plave, što me lepotom opila, opiše i toplog ne, i toplim i milim gestom dozoše. Radit ću samo najbolje, gledat ću njene oči plave, što me lepotom opiše i milim gestom dozoše. Ja sam u stanu svom, idem kad ženi jedinoj, što me lepotom opila i toplog ne zastavila. E sad idu dodaci malo sa albuma Energetika 7 dijamanata. Ljubav je oko nas, ljubav je oko mene, ljubav je od teko tebe, ljubav je oko nas. Love is around us, love is around me, love is around you, love is around us. Ljubav je oko mene, ljubav je oko tebe, ljubav je oko nas, ljubav je oko nas. Love is around me, love is around you, love is around us, love is around us. Ljubav je oko nas, ljubav je oko nas, ljubav je oko tebe, ljubav je oko mene. Love is around us, love is around us, love is around you, love is around me. Život ide dalje, dalje iduš, neko se uhvati za vetar, promene nikad neće propusti. Neko se uhvati za vetar, nikad neće propusti. Život ide dalje, dalje iduš, neko se uhvati za vetar, promene nikad neće propusti. Neko se uhvati za vetar, nikad neće propusti.
Može biti svak moćan i jak, može biti svak moćan i jak, samo treba volja da se živi bolje, samo treba volja da se živi bolje, istinu uvek pričati, ne, nikada ne lagati, istinu uvek pričati, ne, nikada ne lagati. Kreni, stani, kreni, stani, kreni, stani, opet kreni, kreni u promene, kreni u pobede, kreni u bolje sebe, kreni u bolje sebe. Kreni, stani, kreni, stani, kreni, stani, opet kreni, kreni u promene, kreni u promene, kreni u bolje sebe, kreni u bolje sebe. Ovo je moje vreme, ovo je tvoje vreme, ovo je naše vreme, ovo je naše vreme, ovo je naše vreme, ovo je moje vreme, ovo je tvoje vreme, ovo je naše vreme. Stvarajmo sada raj, stvarajmo sada raj na zemlji, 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 stvarajmo sada raj na zemlji. E, mantra. Svaki Boži dan ja sam spreman da ti činim dobro, svete moj. Svaki Boži dan ja sam spreman da ti činim dobro, svete moj. Svaki Boži dan ja sam spreman da ti činim dobro, svete moj. Hvala vrlo na slušanju, gledanju, čitanju. Plavo končerta. Vidimo se.